imamo još šansi neko vreme dok NATO koji nas je okupirao sa ovim domaćim izdajnicima ne bude rešio da jednog ovog svog najboljeg, najperspektivnijeg piona, ovu šiptarsku prostitutku, smenja nekom drugom. Jer ovo ni prostitutka ne bi uradila šta ovaj danas radi. Šeni prema svim većim slinama, a gazi sline ispod sebe. I svi su sline. Nema tu jedna slina. Tako je. Nego NATO pakt ovde bira sline i svaka slina naravno želi da bude što većega mentora slina. I onda se gaze jedan preko drugoga, ali nažalost, eto, sve je ovo zbog nas, nije zbog njega. Ovde narod vlada i narod, kad je sa Bogom u miru, ovakvi izumiru. Ali trenutno nam je stanje tako da, braćo i sestre, verovali ili ne, Bogu moramo da se vratimo, ali ne ovako kako vam pričaju pojedini, da kažemo da smo najgrešniji, da smo najgori i da se zavučemo negde na molitvu. Ne. I molitva i čuvanje vere i otadžbine. To je ono što nam je zavetovao Sveti Sava i Sveti car Lazar. Sveti Sava nas je Božjom promišlju učinio pravoslavnima, a car Lazar naučio kako se za pravoslavlje mre. I mi ne možemo da budemo ništa drugo nego svetosavska Srbija. U svetosavskoj Srbiji gosti, nevernici, nepravoslavni živeće 10 puta bolje nego mi. Jer mi smo pravoslavni poznati po gostoljublju, nikad nikog nismo napadali sve do ovog vremena kad je komunizam ušao i pokušao da predvodi srpske vojske i pastire. Čekali smo vas dugo, jer odavno je počela, evo ja jedva čekam da me uhapse, kaže zidaju 5 novih zatvora. Ne ovo na jedan dan pa te puste, to je šala. Nego da popunimo im te zatvore i da nas ostane još više da vide da ovaj narod se ne savija pred antihristima. Jer ovo su sve antihrišćanski zakoni, banda koja je prodala celu Srbiju Turcima, Jevrejima, Muhamedancima. Ja godinama pričam, nemojte vikati Vučiću pederu, njemu je to ko pohvala. Nego ovo je šiptar u duši. I kad mu kaže šiptaru, a on sutra treba da izda još Kosovo, u stvari idu na to da im daju stolicu u Ujedinjenim nacijama, to će biti završna izdaja. Zato on kaže neće kao izdati, ali hoće da im da stolicu. I da je se hvalio da je najveći prijatelj sa Tačijem. I kažu da zida džamiju. Oko toga ćemo tek da se krvimo. Ne može to. Ovo nije zemlja prčija, bilo čija ako god ovde najde. Tako je. Da zida džamiju na njegovom Beogradu na vodi obećao Turcima. Obećao Turcima zelenu transverzalu od Sarajeva do Prištine. Sve bre Turcima i NATO bre. I masonima i pederima. Neće moći. Izdaja je reći, nek mi oproste oni, ne mislim da su izdajnici, ali nek od sad shvate. Izdaja je reći da smo za izbor za vakcinisanje ili ne. Ovde treba da se kaže da smo protiv genocidnih vakcina koje niti znamo šta sadrže, Tako je! Niti znamo šta sadrže, niti... Šta sad krčio? I ovo nije bockanje, ovo